Jel imamo, evo imamo opet temlju iz režije, volja ćemo sad imati više sreće. Dobro večer, predstavite se. Odakle ste, kako se zovete? Riska, odristane! Vriska će tek da nastane! Izvolite. I sad konačno da se ja i ti obračunamo. Nisi uradio ništa, zavio si nas u crnu pomrčinu. I šta mrčiš tu Artiju? Bitango jedna, bitango! Pa možda se vređaš koliko god hoćeš. Neznalica, propalica i bitanga. Pa ne vređaš se, da bome oguglao si. Ljudi te psuja, ti ništa. I šta si to tu napisao? Šta si to napisao da mi je da znam? Gde ti uđeš, tu svetla nema. Dobro, to je praktično, potpuno je upravo. Praktično i racionalno pitanje. Da.